Naravno da je nebuloza za ljude koji razmišljaju svojom glavom i koji imaju iskustvo i znaju šta su ti likovi već radili. To je naravno nebuloza. Gde vi to da kažete? Kome da kažete? Na kojoj televiziji to da saopštite? To je svakome jasno. Znači, posle onih skupova, preko 100.000 ljudi, 2-3 skupa za redom, gde je narastao broj ljudi, tog trenutka je priča bila završena. Pa ćemo imati binu, pa neće, pa će se obraćati ovaj, pa neće ovaj, pa tog trenutka je priča završena bila, nažalost. Samo što to ljudi nisu hteli da vide, kao što nisu hteli da vide jedan od 5 miliona, kao što priznajem ja, koji sam bio deo te priče, jer vi od tih gostovanja, govora, dizanja, da se to proširi u što više mesta, nemate vremena da vidite šta se radi u štabu. A u štabu se radila ozbiljna dezorganizacija. Zato ja kažem, jedna je stvar nesposobnost, tu ima jako puno ljudi neznalica. Znači, u političkom, u svakom drugom smislu, koji nisu u stanju ništa da smisle i osmisle. Ali ima ljudi koji tu iz njihovog kruga, upravo neznanje koriste za svoje pogodbe koje prave. I zato ja kažem da je to povezano. Jer nemoguće je da vi uputite pismo Vučiću, posle svega, i da ne znate razliku između raspisivanja i održavanja. Znači, nemoguće da to neko ne pročite i kaže, čekajte ljudi, ako ste vi hteli izbore do kraja godine, onda tražiš održavanje izbora do kraja godine. I to piše. Znači, ako je to potpisalo 5-6 ovih svih, oni imaju bar formalno akreditive da su pisme. Za toliko mogli da pročite i da vidi o čemu se tu radi. Ali su moguće politički nepismeni. E sad, ali za toliko da ne znaju, to je nemoguće. Onda, znači, vi imate ceo politički život, vam se odvija na tome, o borbi, da se promene ta izborna pravila, da ne bude objedinjen. Vi u tom pismu objedinjavate gradski parlamentarni izbor, a puštate Vučiću mogućnost da ih spoje sa lokalnim. I sad, pazite, onda se postavlja pitanje ko je ovde stvarno lud. I koga vi nameštate za tu pobedu? Kome vi to nameštate? A znamo da Vučić trenutno kontroliše sve gradove. I znamo da postoji vrlo velika mogućnost da izgubi bar 10 gradova po Srbiji na lokalnim izborima sa lokalnim vođama. Znači, nekome to nije u interesu. Kome to nije u interesu? Ne računam Vučića. Znači, kome to od opozicije nije u interesu ako se svedu svi izbori na jednu? Kome je to u interesu da ne bude izdvojeni gradski izbori na koje je navodno dogovorio Đilo sa Vučićem one noći kada nije još ni onaj izborni proces bio završen. Znači, oni dogovorili su obaška gradske izbore. Zašto se onda nije išlo i da kažeš do kraja godine hoćemo gradske izbore u Beogradu? Pa onda potpuno jedna druga situacija imaš na parlamentarima ako eventualno uz koordinaciju dogovore pobediš na tim gradskim izborima. Znači, nekome nije stalo. Nekome je stalo da to objedini. I sad vi slušate, slušao sam sinoć koji se opet negde povampirio, neko izvadio Rasima Ljajića ponovo iz Šešira na RTS-u, gde sada on kaže, lepo, pa čekajte, mi smo siromašna država da bi raspisivali sa 3 vrste izbora u roku od 3 meseca. Vi ne završite ovu kampanju, treba početi drugu. A sad znate kad je rok za lokalni izbor. I sad, pazite, znači vi ste sebe od one situacije gde ste rekli nećemo na izbore dok se ovo ne vidi, gde onda ne zna ovaj da li će izaći, neće izaći, doveli u situaciju da Vučić može da bira koju god hoće opciju i sve idu njemu u prilog, što je apsurd, znači što nije normalno. Znači, bez jednog uslova, kao što je Vučić predao Albancima sa Kosova sve prerogative srpske države, za koje bi normalno bilo da oni izađu i kažu da će to jednog dana odgovarati. Tako su oni sada sve predali Vučiću u ruke bez ikakve garancije za sebe. A bio je sateran u ćošak. A bio je, kažem, prvi put, za 12 godina, bukvalno, jer je povukao niz toliko pogrešnih i glupih poteza, uključujući i taj kontramiting, znači, kažete, ljudi beže. Znači, nisu mogli više ni da ih čuvaju u onom toru. Ljudi su masovno bežali sa sve sendvičima, bez sendviča, ovako i onako. I vama je atmosfera u društvu govorila i pokazivala da je sad bilo dosta, da je pređena granica. I vi sad, mesto da gazite na tome, e sad, tu se pokazala ta nesposobnost pod broj 1 i ta nepostojanje želje da se bilo šta promeni, jer su oni zadovoljni sami sobom, dovoljno se pojavljuju, dovoljno gostuju. Vama je pre neko veče u dnevniku, imali ste
dnevnik u dva RTS-a, 2,5 minuta prilog sa glavnog odbora Đila svoje stranke. Pa čekajte, jel su ljudi pali s Marsa? Mi sad svi pali s Marsa. Šta će sad glavni odbor da je pričao o Evropi, o pravcu ovome, šta će to sad odjednom u dnevniku? Ko je to pustio? Ko je to dogovorio? Ko je dogovorio sve ove priče koje mi, koje nam se nama serviraju na ovaj ili na onaj način? I posle kojih opozicija i ovaj narod izlazi sve više razočaran, a oni sve više poraženi. A i jedni i drugi i vlast i opozicija, odnosno delovi opozicije, ne zna se ko je bogatiji od koga.